Podaci da deca u saobraćaju najčešće stradaju kao putnici u automobilima deluju zastrašujuće. Razlozi za to leže u činjenici da se ili ne koriste bezbednosna sedišta za decu ili se koriste na pogrešan način čak i kad ih ima u automobilima. Nešto malo manje, ispod 40% roditelja koristi autosedišta u Srbiji, a drugi možda još veći problem od tih 40% roditelja koji koriste autosedišta, preko 90% pravi neku grešku prilikom korišćenja, a prosto autosedište koje ne koristite na pravilan način neće zaštititi vaše dete u slučaju da dođe do saobraćajne nezgode. Neke tri tipične najčešće greške, to je pre svega autosedište mora da odgovara uzrastu deteta. Tu najčešće greše roditelji ove dece mlađe od godinu dana, tako što ih prerano okreću u smer vožnje, vratit će mi još uvek nedovoljno razvijen, ne može da izdrži ta istezanja ukoliko su rano okrenute u smer vožnje, tako da je jako bitno da 15 meseci budu da se prevoze u smeru suprotnom od smera vožnje. Druga stvar je što su kajševi autosedišta nedovoljno zategnuti, ukoliko su labavi i dođe do saobraćaja nezgode, oni spadaju sa ramena i deca izleću iz autosedišta. I poslednja stvar je, autosedišta nisu dovoljno čvrsto pričvršćena u sam automobil, pojasevima automobila. Posle stručnog predavanja o bezbednosti dece u saobraćaju, budućim roditeljima obratio se gradonačelnik Pirota magistar Vladan Vasić. On je izrazio zadovoljstvo što su prvih 9 meseci ove godine rodilo 539 mališana, čak 137 više u odnosu na isti period prošle godine, ako je verovati podacima. Želim da vam se zahvalim što ste došli, a još više da se zahvalim i izrazim zadovoljstvo što se u Pirotu deca rađaju, nadam se da će ih biti sve više i drago mi je da je ova praksa se pokazala pozitivnim. Evo, razgovaram sa Slobodanom da to sledeće godine bude i još masovnije, odnosno da veći broj sedišta podelimo. Vi znate da gradska uprava ima razne mere za davanje deci od trećeg deteta, gde je besplatan boravak u vrtiću, besplatna užina i besplatna udžbenike, do toga da smo uveli neke nove mere. Želim da najavim da ćemo uvesti novu meru da sva deca koja žive na selu besplatno pohađaju vrtić. Želim da vam deca budu bezbedna, pre svega kontinuirano bezbedna, naročito bezbedna u vožnji. Velika odgovornost nas roditelja za bezbednost dece. Hvala na ovim edukacijama, nastavit ćemo sa tim i želim da jedno lepo detinjstvo imate u Pirotu. Zahvaljujući sredstvima koje je bezbedila gradska uprava, gradonačelnik Vasić je danas podelio 30 bezbednosnih sedišta za decu budućim roditeljima, uz najavu da će ta akcija postati tradicionalna.